Matora napravila je neviđeni karambol u reality programu Zadruga 7 elita i svi smo ispratili šta se dešava sa njom i sa Anitom. Nakon ulaska Anđela Rankovića, njihov odnos totalno se promijenio, a komentari na društvenim mrežama su zaista šarenoliki. Pa neki komentarišu da Matora radi neke stvari koje ne treba, neki čak i kažu Anita ljepše izgleda bez Matorinih stvari nego sa njenim stvarima. Komentara na društvenim mrežama je naravno raznoraznih, međutim, sinoć su razgovarali Matora i Anita, pa tako je i jednostavno situacija, možemo tako reći, bila iznenađujuća. U jednom momentu Matora je otkrila Anita šta je naravno i sanjala da ubija nju i Anđela, da je to samo naravno bio san. Međutim, u jednom momentu je otkrila da je imala nož u rukama i da je htjela da bježi iz najgledanijeg reality programa Zadruga 7 elite. Naravno, to je javnost dočekala sa velikim šokom, pa su ljudi komentarisali zbog čega nije izbačena, zašto nije diskvalifikovana. Javnost jednostavno je imala šarenolike komentare kada je ovo u pitanju. Matora je šokirala milijunski auditorijum onog momenta kada je otkrila da je imala nož u rukama i da je htjela da bježi iz reality programa. Naravno da je to jednostavno i bilo zaista zagrašavajuće, šokantno, ali bilo onih ljudi koji komentarišu pa Matora je povrijeđena i radi neke stvari koje ne treba. Dok je bilo i komentara da je Matora radila neke stvari u reality programu Zadruga i da je sada ovo samo karma za sve ono što je uradila. Raznoraznih komentara, a mi ćemo da ispratimo situaciju da vidimo šta će se dešavati dalje u reality programu.